Plán je. Nemám plán za tam. Pa imamo, rekli smo do Lidla, a baš u Lidl moraš nešto ići. Da, ima bureka, ima naših proizvoda, pa. Aha. Ako nađem. Dobro. I ja ću na šišanje odmah s puta, može? Može. Onda malo sad odmorimo i idemo, ha? Koliko? Pa sad ne idem. Koliko? 2:15. 2:15, no. Hopa, i evo ga, već u autu, ha, sidi kak sto šalta. Sad sam vam, sad sam tam. Šta te počela glava boliti? Frau Lenart je pored mene, ja i Frau Lenart smo krenuli, danas je petak, ja danas završio rani, kak je to dobro. Mogu bi tak petkom uvijek otići ranije, dat se slobodno. Idem se ja ošišati i onda idemo u trgovinu da obavimo kupovinu danas. Pa da ne moramo sutra onda nikud ići. A ni prek sutra naravno. Je li tak? Da. Tako je, bravo, ne daj mi lagađeno, znaš kako kaže Damir uvijek. Ženo? Da. Jel ti mene voliš? Da, tebe voli. Mene voli. Ja se šišu, pogledajte, fino, dečki šiša izvanredno, to ponavljam stalno. I idemo sad još u trgovinu i to je to onda, današnji plan. A šta, one se ne mogu prodati tu. A to je dobra flaša za vode, ovako to je jača flaša. To je flaša. To ćemo na dvije. Dosti jake flaše, dobro. Šta ću? U jednu uzeti? Ma, u jednu. A ne, ovo je nerad. U jednu. Žena, što traži? Idemo na Balkan. A, tu smo došli po to, da. Ajmo. Idemo. Bobi Flip. Ožujsko. A, vidiš i ožujsko ima. Žuje. Vinolada. Da, uzet ću ove dvije, nema niš slatkog, pa nek si mažu. Pa moćemo palačinke raditi. Pošto je euro 79. Euro 99. Euro 99. Dobro. Baci na košaru. Čekaj se malo. Dobro, pa evo ću ga da... Žurive. Ne žurim. Ne. Ja samo dolazim i ono radi što si mi rekla. Šta je ugore, gledaj Kruškovac imaju, molim te, vidim. Da, da, preko. Kruškovac, vidim. Likör, piše likör. Kruškovac je u Njemačkoj, Kruškovac likör. L-I-K-R. Tak se zove. Ha? Dala sam da gešim. Imaju domaćice. Uzaš je tu jeftinje, da uzat ću. Evo vidi, domaćice imaju, baš imaju hrvatski tjedan. To, padaju cijene. Padaju cijene. 1,39 vidim. Pa uzmi sad, ženo, uzmi cijeli stup taj. Pa kad nema. A ne taj stup, ovaj stup, pa ovako. Pa nema, ovaj stup. Sad daj se zezam se, nisam baš ozbiljno mislio. Daj, ovo počupaj. I aha, nećemo karton. I onda sam problem. Samo kartone. Daj, što nema više ni jedno. I sad sam nešto zamijetio, još ženo, kad dođe kriza velika, recimo ovo, ja ne moram pita uopće kavu, znači ovo je nešto bez čeg se može, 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 evo ti jedno banana i luk. Znači ovo sve drugo ne mora biti, jel razumijete vi to? Ma neću vraćati ništa sad, ja kažem kad bude velika kriza, nije, još nije velika kriza.
Oću, da, salatu. To može, još? Za 8-4. Dosta. To je 8 salata. Po pol tune ja stavljam u jedan obrok. Šta još? Evo i tu imaš lauh jedan. Evo šišač. Evo. A ne, ovaj imamo, jel tako? Sve me više zanimaju vrtne stvari, a manje automobili. Padaju zvijezde. Šta ima zanimljivo još? Šta je ovo? A, za papire. Šteta što nije za kartone. Vidite, ima i ove za papire rezati. No. A šteta što nije onaj za, što ne može kartone drobiti. Jer ima tu ovih, gdje si vidjela? Koga? Onih fascija, onih Warnera. To je u Aldiju. A u Aldiju. Ovo je, vidiš, gle. Da. Što sjecka papire. Mi nemamo papira, mi imamo kartona. Bar kartona, da. Kad bi bar bila neki stroj za kartone, da što stitnije da stane. Ali dobro, uvijek nam dosta sad mjesta ima, jel tak? Da. Nemamo problema. Sus. Pošto je? 3,99. Pa 49. Ne, ovo bi moglo biti dobro, ovo bi moglo biti slatko. Sa 5,59. Tvoj jedan flašu vina možeš se uvijek uzeti. Dok nije kriza još velika nastala. Uzet ću i vina. Imam još vina doma. Pa imam. Pa ću moram peći. Ej, oj, volim to sa kečapom, super. E, kečap moramo taj kupiti. Uzmi to. A gdje je kečap? Koliko su? 5,99. Da. Uzmi te. Kilo. Odmah ću sad tri pojest doma. Nećeš. Pa neću večera, sutra ću jest. Keri. Kuri. Kuri, ali sada nije ljut. Sada nije ljut, žena. Jel ovo je ljut ili... Šta? Ne, on je sa crvenim je ljut, jel tako? Pa imaš običan i keri. Šarf. Hvala. To je to. Jasno, samo čepu gledaš. Ako je crveno, onda je ljuto. Ko je? Čega? Ure. Aha. A po to što smo došli, još nismo ni našli. Ne. A, natrpali smo gluposti opet. Jo, žel. A onda izvadi. Ma ne dam ništa vani skorbice. Šta sam uzao sam. Čekaj, gdje? Šta ćeš raditi? Nudle? Evo, uzeo sam jedan šlauf, zato što moram spojiti onaj kap na kap. Složio sam, ali nije dobro, treba mi komad običnog srijeva prvo. To ću sad složiti, danas. Može? Dobro. Ili ima li ima brikeze koji da uzem za dođe? Ima to ili ima to? Ovo je sa sirom. Sad koja je cijena? Hvala Boga. Bandija. Kjeziši. Evo ti pita ženo. Pita po 3,49. Kad bude pravo kriza, onda ćeš sama praviti. Evo vidiš, to ti je ovako, gledaj tu Melita. Znam. Isto fora mi izgledam. Da uzem taj. Neko mi ispuno. Ovo je sa zeljem ili zeleni ili... To, da. Ajde, nije to taj koji je prljav, nije. Pa nije, ne vidim. E. To ono čeg nema u ovo, na. Da. Jel da? Ujutro sam povrće kupio. Dobro, a neš sad povrće kupio? Pa sad tu nema ništa.
Pa dobro, to tamo pješke odemo. To odemo pješiti. Dobro, bitno ne moramo nekud nahodavac. Ne, ne, ne idemo pješiti. Dobro, idemo sad na kasu, jel' tak? Ja. Sehr verehrte Kunden, wir schließen Kasse 2. Bitte legen Sie keine weiteren Einkäufe mehr auf das Kassenband. Vielen Dank.